Kada je reč o nepoznatim letećim objektima na nebu, panika je zavladala posebno u Americi zbog toga što je u samo nekoliko dana 4 ta objekta su viđena i oborena. Jedan se znalo da je kineski špijunski balon, za ostala 3 ne znamo šta su ili čiji su. Do te mere da je američka država morala da demantuje da su u pitanju vanzemaljci. A onda se juče srušio i jedan od novijih vojnih helikoptera u Americi u sve naseljenog mesta. Da li se to iznad naših glava već dešava, iznad njihovih, već dešava neki rat? Zašto je pre 3 dana Moldavija naprasno zatvorila svoj vazdušni prostor? Da li je rat dronovima budućnost ratovanja i koliko je Srbija spremna za njega? O svemu tome pričam sa Dankom Nešević, koja je direktorka PEP Akademije za avijaciju. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Vi ste na sve ovo dobro upozorili još u vašim prvim intervjuima za Studio B, pa onda pre jedno mesec dana kada smo se videli, vi su rekli da, tek je počelo, tek će se otkrivati. Šta se u stvari ovo dešava u poslednjih par dana, Danka? Je li ima razloga da mi ovde budemo u panici? Pa mislim, realno da nema. Mislim, to su stvari koje svaka država razvija za sebe. Konkretno ovo što pričate o balonu kineskom koji se pojavio iznad vazdušnog prostora Amerike, on je krenuo 28. januara i to se znalo. Oni su detektovali da je balon krenuo. Međutim, ustanovili su da je to, u stvari, Amerikanci tvrde da je to špijunski balon, dok Kinezi naravno tvrde da je on poslat samo istraživačke svrhe i da vidi meteorološke uslove. Balon je, kao što znate, oboren. Saopštenje Bele kuće je bilo da nema nikakvog oružja, da nema nikakvih opasnosti drugih, osim te špijunaže i nadgledanja teritorije. Sad, naravno, to je uslovilo neke malo zategnutije odnose Kine i Amerike, iako je Antoni Blinken trebalo da ode u Kinu i da se sastane sa njihovim državnim sekretarom, to je poseta odložena. Kinezi su odmah rekli da ta poseta nije bila ni planirana, tako da to malo vidjet ćemo politički šta će da bude. A posle toga, naravno, Bela kuća je saopštila da mi imamo neka 3 neidentifikovana objekta koja su također srušena. Jedan je u obliku veličine kao automobil, drugi je cilindričnog oblika i treći je oktagonalon. Tako da vidjet ćemo šta će da ekspertize kažu. Oni se sad vade na to da su loši vremenski uslovi, da ne mogu lako da nađu te delove koji su pali i sad se čeka neko saopštenje da vidimo zvanično šta je i kako je. Međutim, rat balonima nije ništa novo. Mislim, mi smo imali taj ratove balonima, izviđačke balone još od Drugog svjetskog rata. Čak i Amerika je imala svoje balone koje je slala za vidi migrante koji su dolazili brodovima. Znači, baloni su optimalni što se tiče ratovanja, mnogo više nego što su dronovi optimalni, zbog toga što balon može na veće visine da leti, znači baloni lete negde od 80.000 do 120.000 fita. Ako imamo situaciju da nam komercijalni avioni lete na 40.000 fita, da nam vojska leti negde na 65.000 fita, znači oni apsolutno ne remete nikakve letove. Ali su idealni jer mogu dobro da snime teren, bliži su zemljenoj orbiti od satelita, jeftiniji su od satelita, daju podatke u realnom vremenu, idu polako i radar ne može lako da ih uoči. I sad se postavlja pitanje sledeće. Ako, gdje pogledamo sad, ovo je balon, ono je od 28. januara. Ako su ga oni doterali iznad teritorije Amerike i Kanade, Kinezi, pretpostavlja se, da li oni mogu na ovakav balon da natovare, recimo, 1000 tona eksploziva i da to spuste gde god hoće? Pa s obzirom da su oni, da je izdato saopštenje da su Kinezi upravljali ovim balonom. Znači, on nije poslat sam da ima komande gde će on sam da odradi svoj posao i da se vrati na odredište. Znači, da su oni sve vreme imali tu remote kontrolu, udaljenu kontrolu i kontrolisali situaciju. Oni se sad vade na tu priču da su vremenski uslovi taj balon doveli na teritoriju Amerike i da nije bilo predviđeno. Međutim, odmah se postavilo pitanje da li nosi neki eksploziv, da li postoje neka opasna sredstva, možda bojni otrovi, možda bilo šta, znači što može da bude opasnost za stanovnike bilo koje države. Bela kuća i State Department je izdao saopštenje da toga nije bilo. Znači da postoje raznorazne oprema koja je više radarska, kamere, snimanja, antene, raznorazne stvari, ali da ništa nije bilo od eksploziva, ništa nije bilo od vojne opreme. Mislim, to je zvanično saopštenje. Zvanično saopštenje. Da. Evo mi sad gledamo vađenje ostataka iz vode.
Kakvi su to materijali? Šta ste koristili da se napravi ovakav balon i na koji pogon on leti? A što se tiče balona, oni najčešće lete pomoću helijuma, s obzirom da je helijum drugi najlakši gaz posle vodonika. Znači nema nikakvu mehaniku ili ima mehaniku? Postoje solarni paneli koji potpomažu te letove, ali uglavnom baloni se ranije su se koristili topao vazduh da bi leteli, sada se to koristi helijum. I naravno solarni paneli koji potpomažu rad uređaja i svega ostalo daju dodatnu energiju. Kažem, oni su teško uočljivi po pitanju radara jer idu polako i onda radar ne može lako da ih uoči. I samim tim vi imate veći manevarski prostor da odradite ono što želite. Mislim, oni su rekli da je veličina ovog balona kineskog negde oko veličine 3 autobusa. Znači, to poprilično... 3 autobusa. Znači, to je ogroman balon koji ima silnu opremu unutra gde vi imate ne samo kamere koje vam vizualno prikazuju situaciju, nego imate i audio snimke. Znači, vi možete čak i da presretnete neke razgovore i možete i da čujete šta ljudi razgovaraju. Tako da je, mislim, tehnologija neverovatna. Ali, kažem, jeftiniji su od satelita i sad je, recimo, i Amerika i Britanija u poslednje vreme rekli su da će da odvoje velika sredstva upravo na poboljšanju ovih balona i da će da prave balone koji mogu da lete u visini do 20 km. Tako da se svi spremaju, kako da vam kažem, paralelno sa dronovima, ljudi rade i balone. Na balonima, dobro. Jesmo mi imali iznad Srbije ovakve balone? Pa mi da znamo. Mi nismo. Da znamo nismo. Mi da znamo nismo. Još to otkrivamo nismo. Dobro. Da li ova tri ta neidentifikovana objekta, ali to stvarno znači da oni nisu identifikovani, da se ne zna šta su i čiji su, ili oni to sad neće da kažu? S obzirom da su oni srušeni, da su već pali, znači na osnovu tih delova, oni polako otkrivaju o čemu se radi. Mislim, tu sad imate političku igru, da znamo čiji su, ali nećemo da kažemo. Kao što je, recimo, Amerika, pretpostavlja se da je ovo na neki način revanš Kine zbog Filipina i američke baze tamo koja je blizu Tajvana i ostalo. Da napomenemo da se, recimo, balon se pojavio iznad vazdušnog prostora Tajvana. I onda su Amerikanci ponovo reagovali, Tajvan je reagovao, Kina je rekla da je to opet u istraživačke svrhe i zbog meteoroloških uslova, ispitivanje klime i ostalo, i Tajvan je to prihvatio. Znači, mi imamo sad tu izjavu pojedinih političara, pa se onda to malo smiri, ali svakako svakoj državi je to pretnja i oni će sad preduzeti hitne mere da vide o čemu se radi i šta je došlo uopšte od podataka do Kineza i šta su oni uspeli da vide tim svojim balonom, koje su podatke prikupili, jer pazite, ako neko leti iznad vaše teritorije, ima audio, ima vizualni snimak, ima precizne podatke u realnom vremenu šta vi radite. Sve zna. Znači se sve zna. I pritom vi uopšte ne znate njegovo dejstvo. Mislim, vi ste srušili opremu. Pitanje, oni su daljinski upravljali tim balonom. Znači, šanse da otkrijete nešto više od toga, mislim da su sada smanjene. Evo sad vidimo na ekranu maksimalno koliko je bilo moguće uveličeno. Ovo su neke antene, šta je ovo? Da, on ima, pa nosi opremu, kako da vam kažem, za snimanje i audio i vizualno. Znači, ima antene, ima kamere. I ovako to šalje te zapise. Šalje, naravno, zapise. Vi imate, recimo, balone koji se koriste u komercijalne svrhe u smislu da vam omogućuju Wi-Fi i internet, znate. Aha, to je Elon Musk pustio iz Ukrajine kad je počeo rad. Da, pustio iz Ukrajine, a inače to u nekim, kako da vam kažem, udaljenim regijama gde vi ne isplati vam se da sad imate celu mašineriju da pravite mrežu i ostalo, pustite balon koji omogućava tom stanovništvu da ima internet vezu na tom području. Znači, to se sve sada radi apsolutno normalno, kao i do sada. Hajde da se vratimo samo na dronove i na rat u Ukrajini. Godinu dana traje rat i mi još uvek ne znamo ko u njemu vodi. Dakle, situacija na zemlji je jeziva u smislu razaranja zemlje, u smislu broja ljudskih žrtava i sa jedne i sa druge strane. Zapadna Evropa šalje i Amerika oružje za pešadijsko ratovanje ili ovo artiljerijsko, a mi sve vreme imamo neke priče o nebu. Moldavija je naprasno zatvorila svoj vazdušni prostor. Vazdušni prostor Ukrajine je... Svi pričaju o tenkovima, a vazdušni prostor Ukrajine je zatvoren toliko dugo, a kao ne znamo da se dešavaju gađanje iz aviona. Kakvi su vaši podaci i saznanja? U stvari, koliko se rat u Ukrajini odvija iz vazduha?
Odvija se puno iz vazduha, zato što se uglavnom koriste dronovi. Mislim, ovo što imamo na vestima, to je ovo upravo što vi kažete. Znači, artiljerija, ljudski faktor, odnosno ljudi koji ginu i ostalo. Vi ne zaboravite da je Rusija uvezla veliki broj iranskih dronova samoubica koji se sad proizvode i cela logistika se radi na teritoriji Rusije. Tako isto Ukrajina dobija nove dronove od Amerike i dronove samoubice, tako da je tu jedan tehnološki rat, ne samo ovo što stradaju ljudi. Ali samo da kažemo ljudima, to nisu ovi mali dronovi kao što mi koristimo za snimanje, to su ovoliki dronovi koji gledaju kao mali avioni. Da, oni izgledaju, oni mogu da imaju oblik apsolutno aviona. I da vi mislite da je to aviona, to je u stvari dron. I on kao takav pada ili ispušta teret, jel? On kao takav gađa metu. Vi navedete, napišete podatke, odnosno postoje posebni algoritmi gde vi njemu ukucate podatke šta on treba da eliminiše kao cilj. I on, ako su dronovi samoubice, on kada locira taj svoj cilj, ona pada na cilj i uništa, pri tom eksplodira i uništava i cilj i sebe. To su takozvani dronovi samoubice. Oni su puno jeftiniji od projektila. Ako imate da je jedan dron samoubica $6,000, a projektil 120,000-140,000 dolara, onda vam je jasno šta je jeftinije za ratovanje, a šta ima veću preciznost. Pogotovo što dronovi mogu da imaju tu zadršku, u smislu da ako trenutno nema mete za koje su predviđeni u njihovom vidokrugu, šta onda? Oni će sačekati. Kako mislite to sačekati? Da imaju mogućnost da budu lebde, šta? Da lebde dok se ta meta ne pojavi u njihovom radijusu. Sve jezivije od jezivije. Pa da, dok vi kad ispalite projektil, on stiže na odredište. A ovaj čeka? Ovaj čeka. Jer on ima dirigovano kako izgleda njegova meta i koju metu treba da uništi. I to je ono, recimo, što se sad ljudi masovno plaše. Šta ćemo mi ako se napravi robot ili se napravi dron sa šahovskim mozgom? Šta ćemo da radimo? Mi sad imamo situaciju da imamo tehnologiju takvu da vi zadajete zadatke, ti uređaji izvršavaju zadatke. I sljedeće godine, 2024. treba da se u EU donese zakon po kome nijedna mašina ne može odraditi nijedno završni deo posla dok to čovek ne da poslednju odluku. Znači, ne smemo sve prepustiti mašinama. Ali imajte u vidu da se do 2029. predviđa da će mašine, odnosno uređaji, roboti, dronovi imati inteligenciju čoveka. Znači, da će biti na istoj ravni, odnosno imati istu vrstu kognitivne sposobnosti kao čovek. Kada? Do 2029. To se sada predviđa i to se na tome su uveliko radi. Mi posle toga možemo da očekujemo samo da imamo super robota, pa ćemo se ponašati kao u onom filmu Terminator, gde ti roboti mogu nas. Znači, ako on ima inteligenciju kao mi, da može da kombinuje. Vi sad imate, kako da vam kažem, zadate podatke, on samo na osnovu tih podataka može da odredi situaciju. A kad napravite sofisticiran robot, gde on može da se prilagodi zadatom situaciji. Da vrši nove procene. Da vrši nove procene na samom terenu, da donosi odluke. Onda mi polako gubimo trku sa svim tim. Šta kada se desi, kako to kažu Amerikanci, glitch i Englezi? Šta kada se desi greška? Ne postoji savršena mašina, kao što ne postoji ni savršen čovek. Šta ćemo ako taj robot počne da prepoznaje sve žene crne ili sve žene plave kose kao mete koje treba eliminisati. Jel će postojati i u tom slučaju neka vrsta ljudske kontrole nekoga ko će pratiti šta ta mašina radi, šta robot radi? Pa znate šta, vi možete da imate kontrolu. Ili očekujete da će da ih puste potpuno samostalno? Pa radi se na tome da se puste potpuno samostalno. Zato sad mi imamo taj ograničavajući zakon koji će da stupi na snagu, odnosno da se sledeće u Evropi. Nemamo ga u Americi, nemamo ga u Rusiji, nemamo ga u Aziji. Naravno da nemamo. Mislim, verovatno će i te države, odnosno i ti kontinenti da malo razmišljaju. Evropa već je onako kaska. Evropski zakon je potpuno irelevantan. Tu stvarno vodeću ulogu igraju Kinezi, vodeću ulogu igra Amerika, Rusija. Znači, to su zemlje koje stvarno razvijaju maksimalno svoju tehnologiju. Ko najviše? Pa sve one paralelno. Znate, vi nemate neke jasne podatke. Izrael je, recimo, sa svojim sistemima odbrane, prepoznavanja, otkrivanja špijunaže, apsolutno broj jedan. Vi ste imali njihove softvere koji vam detektuju sve. Mislim, što se tiče lica, što se tiče položaja i ostalo. Pa se onda postavljalo pitanje da li su ti softveri tako prilagođeni, mislim, a nije su za belu rasu. A šta ako se pojave crnci, šta ako se pojave Kinezi, na koji način on može da detektuje te ljude? Međutim, Izraelci su to fantastično odradili. Sad vi
razmišljati. Vi, postavlja se pitanje, ovo što mi sada komentarišemo, neću da me snima ovde, neću da me snima onda, neću da imam svoje podatke distribuirane na raznim mestima, a sad vi morate da vodite o jednoj stvari računa. Da li vi želite da budete slobodni, u smislu šta je vama bolje, da ste slobodni ili da ste bezbedni? Znači, bezbednost mora da bude na prvo mesto. Pa tek onda sloboda. Šta biramo? Dakle, bezbedni. Prvo bezbedni. Prvo bezbednost. Vi morate da budete bezbedni. A druga stvar je sloboda. Šta vama znači da ste vi slobodni ako svakog časa vi možete... Pa to je pozicija Srbije. Pa mi sad ste upravo iz aviotehnike prebacili stvar na polje diplomatije i srpske politike. Šta nam znači sloboda ako može bilo ko da nas izbombarduje u bilo kom trenutku? Pa naravno, mi moramo da budemo bezbedni. Jer mrtav čovek je najslobodniji, jel da? Pa naravno, mrtav čovek kod njega je sve jasno. Znači, mi moramo prvo na bezbednosti da radimo. To je uslov za sve. Znači, vaše osnovno pravo da budete živi, zdravi i da imate bezbednost. To mora da vam obezbedi država da bude sigurna za život svojih ljudi. Znajući sve što znate, a mnogo toga ne možete da kažete u TV intervju. Naravno. Naravno. Je li to normalno? Pa normalno je, pazite, bilo bi totalno pogrešno da vi sve što znate iznesete u javnost. Posebno ovako osjetljivo je oblast koja postaje ključna. Razumem, to mogu da razumijem, neću da budem od onih novinara sa manjkom inteligencije koji insistiraju i ponavljaju kao papagaj pitanja, na koje očigledno da nema odgovora i nemojte uopšte da se trudite. Ali hoću da vas pitam sledeće, i sad vas molim da budete što je moguće precizniji. Da li vi imate poverenja u državu Srbiju da može da se izbori sa ovakvom vrstom tehnologije. Na bilo kom nivou. Na bilo kom nivou. Znate šta? Mislim, mi kasnimo decenijama, kao što kasne i sve druge zemlje, ali zemlje koje su u NATO-u mogu da traže neku vrstu podrške, jel da, ili će imati automatski? Šta je sa nama koji nismo? Da, oni će imati, jer to je savez, oni moraju da pomažu jedne druge. To je sistem jedan. A mi koji nismo, mi sad moramo da vidimo šta nama valja činiti. Znači, kako mi da sopstveno stanovništvo dovedemo na jedan bezbedni nivo. Kada država nešto odluči, znači od države, niko nema jači ako država to želi. Znači, mi moramo prvo da vidimo šta mi želimo. Da li želimo da sačuvamo svoje stanovništvo i da našu borbenu gotovost podignemo na maksimalni nivo. Ovde sad avioni više ništa ne vredi. Ma ne. Protiv vazdušna odbrana ništa ne vredi. Ne, pa u skorije vreme, pazi tako, ćete 2029. po predviđanju stručnjaka imati ljude, mašine koje imaju inteligenciju čoveka. Vi faktički za 10 godina vi ćete samo imati pilote dronova. Više nećete imati komercijalne pilote. Ali piloti dronova će biti na zemlji. A piloti dronova će biti na zemlji. Imaćete komandni centar, kontrolu leta koja će raditi isto tako kao i sada, ali totalno drugi način rada i funkcionisanje. I vi tome morate da se prilagodite. Ja ne mogu da vam opišem koliko je meni žao što sam vas zvala na ovaj intervju. Ja neću spavati sad ovdje, da vam ne mogu duže. Hvala vam. Sve gore i gore. Svaki put kad se vidimo, mi saznajemo nove informacije koje su za nas, koji smo jedna mala, relativno siromašna i nesvrstana zemlja, strašne. Zato što ja mogu da potpuno zamislim Rumune, Bugare, Grke, Mađare, naravno u tom njihovom NATO ili kojem god sistemu, pa čak i Crnogorce, kao Bože, da li je moguće. Mi ostajemo, mi i Bosna, i ne znam ko još u našem ovom prostoru, ostajemo na neki način kao otvoreno polje, jel? Pazite, opet sve zavisi od države i od vođenja države. Vi imate male zemlje... Samo tehnološki vas pitam, nije što je politika. Mi imamo dobre stručnjake. Ja moram da kažem da mi imamo dobre stručnjake. Pa dobro, da ste mi dali neku nadu. Ne, mi imamo fantastične stručnjake. Naši ljudi su recimo prepoznati u svetu, ali mi moramo da dozvolimo tim ljudima da rade svoj posao i da ih podržimo. Mi ne smemo te ljude gurati u zapećak i davati prednost raznoraznim ulizicama, raznoraznim nestručnim ljudima koji će da se bave poslom koji ne znaju. Znači, sad pričamo o vrhunskim IT-evcima. Mi pričamo o vrhunskim IT-evcima, ETF-ovcima. Svi ti ljudi, znači ETF, mašinstvo, ljudi koji rade na saobraćajnom fakultetu, inženjeri, znači svi ljudi koji su stručnjaci svaku u svom poslu. Mi te ljude moramo podržati, jer ti su ljudi prepoznati od strani drugih država i oni rade na tim projektima kod drugih država. A mi smo ih gurnuli. Znači ima Srba koji rade na ovim projektima. Imamo ljude koji su, recimo, postoji zanimanje gde samo 10 ljudi ima tu vrstu zvanja u svetu, među njima je jedan naš čovek.
Ali mi tog čoveka uopšte ne promovišemo, ne eksponiramo, ne koristimo. Možda je tako i bolje, Danka. Možda ga mi koristimo na neki način. Ako vi njemu stavljate zabrane da ne može da ide na konferencije, da ne može da ide na kongrese gde ga traži ceo svet, zato što vi smatrate da ipak vi treba da se provedete na tom službenom putu, a ne shvatate da je to poenta, da ima mnogo viši interes i da čovek ide zato što je stručan. Jer mi shvatamo konferencije, mi shvatamo odlasku u inostranstvo kao šansu za provod. Idemo u shopping, idemo u provod, sad ćemo se slikamo, sad ćemo se vidimo. To se u poslovnom svetu ne radi tako. Imate video gde vi imate taj opušteni varijant. Ali vi znate zašto ide. Ali se ide da se radi. Ide da se radi i donosite nove tehnologije. I angažujete sve svoje stručnjake. Znači, mi kad budemo stali iza ljudi koji su kvalitetni i njih gurnuli u prvi plan i dali njima odrešene ruke, jer vi morate da pustite ljude koji znaju svoj posao, da imaju inovaciju i da to sprovedu, a ne da vi sečete, jer vi ako kažete ne može, znači će se uvek neko ko će da im dozvoli i kod koga će moći. Pa imamo i naše ljude i u nas. Naravno. Mi priču o sedmorici Srba koji su bili ideološki prognani u Titovo vreme, dakle četnički sinovi ili već rojalisti ili prosto emigranti koji su u nas i radili na projektu Apollo. Sedmorica Srba su bili ključni inženjeri, ali doslovno ključni inženjeri. Sa dvojicom sam razgovarala ovde u studiju, bili su već u podmaklim godinama, mislim da nijedan više nije živ, su bili ključni inženjeri za projekat Apollo i dolazili su i voleli su Srbiju i Jugoslaviju manje više, Srbiju su voleli i Beograd su voleli i imali su, kako bismo rekli to sad, žal za tim što njihovo znanje nije ovde. Naravno, pa mi imamo Milutina Milankovića po čijem kalendaru, svi dalje radi njegov doprinos i dalje, ali evo, koliko ljudi zna za tih sedam naših ljudi koji su bili? Pa malo. Pa malo, zato što mi uopšte to ne promovišemo. Koji su uopšte bili, ali sve to je od Vajkada, dakle, i od Tesla, i od Pupina, koji su negde, to je normalno da odu i da koriste svoje znanje ili ga unapređuju na drugom mestu u bogatijim zemljama, ali nije normalno da im se kidaju veze sa Srbijom na silu. Danka, mnogo vam hvala što ste došli. Šalila sam se prije da mi je žao, ali činjenica da baš nećemo mirno spavati. Tamo smo mislili da su nam zemljotresi najveći problem kada ono, evo dronova i balona. Danka Nešović, direktorka PEP Akademije za